24 godine pune, 25. unišla, 62. sa ovom godinom je otišlo za Afriku. Lepetan je 15. puta došao ove godine, znači ako dojde na godinu to će biti 16. puta. Ove godine iz dvorišta otišao dan prije nego inače, jer je jako ne prehrana bila teška, onda je neće da uzme od mene, nego je išao u prirodu. Tako da su njih trojica, njegov sin i još neki, ne znam ko je, otišli su 27. sa Jelika, tamo su djetelina se kosila, onda oni su tražili miševa. Tako da su, ja sam išao na pecanje i vidim njega u 4 sata stao i samo mi je tužno zaklepeto i odmah je otišao sa terena. Ne voli dugo je rata. Da, bio je do 8. stalno i bio sa Marijom tu na dvorištu, onda je povremeno odlazio da li on vidi ko ima, gdje šta ima, jer to je njihov običaj da obiđu gnjezda, da vide ko može letiti, ko ne može. I onda se skupljaju 10. 8. mali idu definitivno sa naših terena. Onda su oni koji su kasno izloženi, bilo ih je par, onda oni njih čekaju do 28. nestaju jednostavno svi. Kreću pa do okredovoju. Tako da sam imao jedan slučaj, je malo zalutalo odšlo u Dubrovnik. I sad čovjek pita šta da mu da, rekao, najbitnija voda, oni su mesojedi, nema tamo naše slatkovodne ribe, on daje njoj srdelu, ali ne znam da li će. Slanost izaziva veliku potražnju vode. Morat će na dijalizu. A sad bude. Da, da. Morat će na piva, jel? I šta ćemo, eto vidite, iz godine u godinu, sad ona jadna malo se od mene stranja, bojim se da neće Klepetan vidjeti. I onda kad ustanovi da ga nema, onda će ona sa mnom u auto, idemo na Bebrinske čajere, jer tamo je prilično vidi oko sebe. Jer ona ako ne vidi 50 metara oko sebe, ona se boji. Kao neće lisica ili neko čuko, nekakav je. Inače je ona navikla, samo je treba sve dajem da ustanovi kada šta. Et, i sad jedna joj je baka, hvala Bogu, isto ne smijem reći ko je ni šta je, kada je kupila je televizor da je neki. I to kupila ovaj najskuplji Samsung. Ja upući vam koja dve i koje. Ne da meni ni za kruh. To je njezim. Ja sad moram joj montirati to, jer ono će kada gleda. Snimke jako voli gledati televizor. To je odlično. Učio sam joj noge namazao, ne ide nikuda u vodu, pa joj se onda gule. Onda moram joj, da ću sad za 2-3 dana oprati, opet ponovit. Ne ide u prirodu, ne ide u vodu. U DM po kozmetiku. Da, ne može moj. To je priroda. Nego, lijepo. Sve su iste. Šta će? Dobro pa ti je. Dobro je da ne piješ. Ona je sada 25 godina, nije puno to sad će biti, računam dan, ležem, 24, sad je ušao u 25. A u Klepetanju ove godine nešto kasnije, ako da? Kasnije je sine, zato što je ono jako daleko. Pa bila gužva na slovenskoj granici. Na autoputu, nije imao za bohoje. Vinjetu. Ne, on je jako daleko, dok ovi krenu iz Kalaharija, on još ima 2000 da dođe do njih. A kreću svi u isti dan. Svi jednako kreju. Da, jer onda vjetrovi, ko zna kakvi su bili sve. On kad je jedan došao, on je jednostavno upao na gnjezdo, još se tuko sa ovim uljezom. I sreća da sam ja bio kod kuće, šta ću moram ići nastaviti. E to je to. Bilo je sedmjero jaje ove godine, ali vidi ste kako su kiše bile. Jer ona tako kovi kojem se izgledlo i sad ona mora ove hraniti, mora se visiti. Ona su ovi ohladili i jednostavno nisu uspio. I tako da je ostalo ove godine zdravo. A neka i to je dosta, imao sam puno kako. Sviške ribe da bi bilo preživili. A šta ćemo eto? Znači troje je sa Klepetanom otišlo. Da. Ja te čim ne? Ja volim. Sa ovom godinom to je 62.
7 godina s polom, da oni lutaju do Danske, da traže gdje će se nastaniti. Evo, ove lanjske se godine vratio jedan potomak. Si, njihov. Došao ja jedno jutro, izašao on voda po avli, tapa i gleda. Osive. Evo, meni još napasni da vam izviniš, nadrapao sam. Nadrapao sam, morat ću njega dati. Ali eto, hvala Bogu. Nemojte, sam kod mene stoje. I ono iz Njemačke gnijezda napravlja ovdje na banderi. Došli, evo odmah elektrosvalura, tako da sad sam naljepo na drapu. Eto, to je možda, ja znam koliko slučajeva da bi došao potoma po 60. Sad ja ne znam koji je on godišnji. Ali on se mene ne boji, mislim, znara i tu, da strana, to nema problema. Eto, evo, znači, mi smo to prvi puta ove godine organizirali. Znači, ova biciklijada je u biti napravita radi domara, malene, klepetana, jajmo reći, i ostali roda, nebitno. Da se pomogne, da se oni uspiju prehraniti. Problematika je velika, ne ide to tako kako svi zamišljaju, ptica ona leti pa se hrani itd. Znači mi smo to odradili, skupili smo evo, 820 kuna i to predajemo domaru da koliko toliko se može pomoći. Hvala, sada vam kažem. Na godinu računajte da će biti sigurno, samo možda neće biti u ovo vrijeme, nego će možda biti malo ranije. A sada znači krećemo u grad, idemo na Poloj, gdje nas čeka grah, pa ćemo tu malo sjest, malo ćemo popričat, malo ćemo se šalit, šta drugo da vam kažem. Sada. Ajde i mene, prijeme se ki! Može. Kupčeva peka četiri.
pizza? Pizza. Znači sigurno nije bilo teško. Kakvi bicikli imate? Dobro, je vam škola daleko od kuće? Ne morate ni biciklom teško. Sad kad ste došli u Varaško, u Valenu, Klepetara, kako to izgleda? I kako onda ta priča o Valenu, Klepetaru izgleda? Dobro, to će vam svijet pišu o tome kako je Valenu. Thank you.